Drugi dan festivala otvoren je predavanjem Dejana Ilića o istini. Postavljao je pitanja o lažima i objašnjavao kako razlikovati laž od istine. Da li biste mogli ukratko da nam kažete nešto o današnjem predavanju? Verovatno bi ti mogla da kažeš više nego ja ukratko. Ne znam, mučio sam se da vam kažem nešto što bi možda moglo da ima smisla za vas, a da li imalo smisla ili ne, to znate vi bolje od mene. Tako da eto, ja sam dao sve od sebe, a za rezultat ne mogu da garantujem. Pa bilo je jako zanimljivo, Dejan je pokrenuo mnoge intrigantne teme vezane za istinu, vezane za laž i time je dosta zakomplikovao sliku realnosti koju uobičajeno imamo, ali je i podstakao na neka nova razmišljanja koja bi mogla da budu produktivna. Drugo predavanje bilo je predavanje Ognjena Obradovića Šekspir objašnjava kuću od karata. Upoređivao je poznatu seriju sa Šekspirovim delima. Predavanje se zove Šekspir objašnjava kuću od karata i zapravo smo pokušali da napravimo vezu između klasičnog Šekspirovog teksta, istorijske drame Richard III i serije Kuća od karata i negde je meni zapravo bio cilj da pokažem da sadržaj koji su vama prijemčivi bliski, dakle iz popularne kulture, kao što je ova serija, mogu da se slojevitije razumeju i uvežu ako Šekspira prizovemo u pomoć i klasične tekstove, što sad sa druge strane takođe dokazuje i vitalnost tekstova o kojima je bilo reči. Predavanje mi se baš dopalo, mislim da se Ognjen baš potrudio i sviđa mi se, dobro je osmislio koncept, upotrebio je seriju tako da nama mladima bude zanimljivo, a ne dosadno. Poslednje predavanje pod nazivom o razvijanju dramskog lika držao je Dino Pešut, gde su učenici imali priliku da stvore svog dramskog lika. Radionica je bio jedan pokušaj da se prvo na neki način definira lik i onda u jednom vrlo kratkom periodu pokušati razviti barem neku prvu skicu jednog lika. Svidjelo mi se zato što smo imali svoju slobodu da osmislimo svog lika i da jednostavno budemo šta god poželimo tom tekstu.